Ali ja bih vam poželao sreću i uspešne radi dane, evo donosam vam po burek. Ja, nisu banane. Nisu banane, ali vruć burek i jogurt, pa kao budete imali vremena, eto. Daj to. Da vam poželim sreću da, eto. Hvala. Steta što u kesi nemaj kako koja banana. Kako ovo stvarno jeste problem. Tu su i novine, eto sam donao kurir. Evo, nalazimo se u mojej kancelariji. Ja ću sad vama da skuvam kafu. Hvala. Kao i sebi. Hoćete li dužu ili kraću, sa kofeinom, bez kofeina? Dajte da probamo bez kofeina. Bez kofeina, bravo. Kako bi kafu pili? Ja sam starija žena, volim te pesme, ne volim one gologuze i to. Eto. Majmo za kraj jedan sportski pozdrav i dok se odjavljamo da jedan selfie napravimo zapravo. Tako je. Onako što, istorijski. Tako je. Sa tobom i lepo si me rasanila odmah da ti kažem. E, to nam je bio cilj, da nekako popijemo prvu jutarnju kafu zajedno. A ovo je jedan poklončić mali za tebe, čisto znak pažnje. Jao, Sale, hvala ti mnogo. Čisto znak pažnje. Hvala ti mnogo. Srećan početak jutarnjih programa. E, dobro, oj, ne, da mi završamo. Vreme je za najnovije vesti Kurir televizije. Vidimo se ponovo u 7 sutra ujutru. Ostanite sa nama, ćao! Pa hvala ti na iznenađenju, kako sam se iznenadila. Pa toliko priča o kafiru bi bio više da mi donese.